počeo? Ajmo, Dule. Bravo, majstore, ljubite necone. Što je problem, što nemamo mi redov? Sad ćemo, nije veliko. Samo da nas ne vidi neko. Dovuci ga do ovde. Marko, Ti rekao tamo da zabaciš? a ti si rekao mora dalje. Marko, ljubite tvoj drug Nemanja? Ajde. Opa, cima, dobar je. Polako, kako je dobar štap, a? Laganezi. Odvrni malo drill, odvrni. Ma jako, A- cima. Jesi osjetio lepo sad kako cima? Ima 4 kilo super. Hranimo se, nemam pojma. Izdigni ga da ga vidim. Lep. Jao, ko pije? Ovolikog ja nisam u životu upecao. To je velika udica. Kako smo ga izadili? Lako, daj. Idi trči po mi redlu kod onog lika. Nećemo, čekaj. Ne smo buraz kaznit ćemo se. Nećemo skratiti. Možeš ti, mogu da prekinem ili da pauziram pa ćemo da nastavimo? Ma jako. Šta? Muči ga malo, mori ga da bi mogao ovo da spustim i onda ga ti ubaciš na to, razumiješ? Ajde. Drugi ne možemo, samo da ne dođe. Nek uhvati vazduh, umori ga. Nek uhvati vazduh, diži ga gore. Pa ne mogu vuče, brate. Tako, rekao, nemoj da ga siraš, otkinut će. Eto ga, gotovo. Možeš da držiš ovo. Da držim ja i da pecam, šta? Pazi najlon samo. Pazi. Buraz, utrnula mi ruka, više drs nimam, brate, i drž. Moram da namotavam, čekaj.